Pozdrav svima, hvala što pratite kanal Glasa javnosti. Govorimo o situaciji na Kosovu i Metohiji, posebno o položaju Srba južno od Ibra na Kosovu i Metohiji. Tim povodom razgovaramo sa Dejanom Valjoševićem, on je član Srpskog nacionalnog veća Kosova i Metohije. Dobar dan, gospodine Valjoševiću, hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan. Za početak, recite nam kakve situacije, vi dolazite iz Orahovca, kakve situacije u Orahovcu, koliko tamo uopšte Srba živi, kako žive i šta govore ovih dana kada je Kosovo i Metohija u centru pažnje, ne samo naše, nego i svetske javnosti? Pa nas je preostalo oko 250 Srba u Orahovcu, koncentrisani smo oko Srpske pravoslavne crkve i tu pokušavamo da opstanemo. Mi smo trenutno najistureniji deo srpskog naroda. Da se sada slikovito izjasnim, ako je Beograd, naš glavni grad, mozak, onda smo mi ovi periferni nevni završenici koji prvi osetimo neprijatelja i meni je žao što Beograd nije adekvatno reagovao na naše poruke, na naše izveštaje koje smo slali sa terena, da na vreme primeti šta neprijatelj sprema, odnosno zapad. Umjesto da šalje pomoć Srbima na Kosovo kroz krvotok, Beograd se odlučio na amputaciju. Pa je tako deo po deo svojih institucija nepotrebno kroz ustupke dao Albancima. Tako da sada imamo situaciju veoma lošu, gore nego što je bilo pre recimo 10 godina, pre Briselskog sporazuma. Mi smo sada izgubili oslanac koji smo imali na severu. Jer mi smo na sever, mi Srbi južno od Ibra, smo na sever gledali sa mnogo nade. Jer tamo je skoncentrisana sva naša inteligencija. Univerziteti, univerzitetski profesori, fakulteti, bolnice, mladost naša, sva omladina koja je napustila enklave, studira na severu. Pa smo očekivali da tu počne neki bun, da se posle proširi skoncentrično na ostatak na srpske enklave. Međutim, pogrešnom politikom, pogrešnim potezima i sever je, da upotrebim reč, pao, tako da mi sad nemamo oslanac na koji smo imali na severu. To je dodatno pogoršalo naš život dole južno od Ibra. I šta kažu Srbi, vaše komšije, vaši prijatelji, rođaci, da li razmišljaju o iseljavanju i o tome se govori, da li razmišljaju o opstanku, u kom pravcu idu njihova razmišljanja, da li postoji neko rešenje? Nažalost, proces iseljavanja teče tiho i dalje se niko ne vraća i s vremena na vreme iseli se po koja porodica. Mnogi se odlučuju na prodaju svojih imanja, tako da to remeti sastav, etnički sastav naše enklave. Sve se više Albanaca doseljava u naš deo grada i sve više zauzimaju prostor gde žive Srbi. A Beograd to gleda, ja bih rekao da to ide u prilog Beogradu, što je manje Srba, manje je problema. Nas su do sada ubeđivali da smo mi, Srbi, južno od Ibra i obično na Kosovo, na teret države Srbije, da opterećujemo budžet. A u stvari ja sam shvatio da taj Beograd i ostatak Srbije živi na račun mog teškog života. Svaki ustupak koji su dali Albancima, oni su kupili još koju godinu ostanka na vlasti. Tako da Beograd trguje interesima i životima i ljudskim pravima Srba na Kosovu. Posle svakog pregovora naš život bude još teži. Znači, nijedan pregovor, bar da je izvuko što kaže Vučić, ne rešeno mora neki rezultat, nego uvijek je bilo u korist Albanaca, a na štetu naš Srba. Tako da se svaki dan naše uslovi života pogoršavaju, ali kažu ljudi da je noć najtamnija pred svitanje, tako da možda i ovo je u duše zadnja bitka za Kosovo. To se vodi najodlučnija bitka za Kosovo, zato i ovaj sastanak vode upriličen. Naš nekadašnji vladika Raško Prizinski, Artemije, kada je vidio kako idu stvari oko Kosova, odavno predlagao da se proglasi okupacija. Sad čujem da se u mnogim krugovima intelektualnim sve češće spominje ta reč. Međutim, ja nisam pravnik, ali zato su i pozvani ovi stručnjaci pravni da kažu svoje mišljenje. Plašim se da treba dobro da razmotrimo to pitanje, da ne bude kao s onim pitanjem Jeremićem više štete nego koristi kada on postavio pitanje u Ujedinim nacijama. Da slučajno da ovom našom, u slučaju se proglasi okupacija, ne potiramo, ne anuliramo rezoluciju 1244. koji bi Zapad jedno dočekao. Mada se i onako više niko ne pominje, ne držite rezolucije, ali bi možda to trebali, zato i sad treba da daju odgovor, zato su pozvani oni stručnjaci za međunarodno pravo da kažu da li Srbija ima još neke šanse da zadrži Kosovo i Metohiju u svom sastavu.
Da, govorite da objasnimo gledalcima. Mi smo u Beogradu, ovde se održava skup koji je organizovalo Srpsko nacionalno veće. Tema skupa je Kosovo i Metohija između okupacije i veleizdaje, od političke do krivične odgovornosti. Skup je još uvek u toku, čula su se različita mišljenja i još uvek traje ta razmena mišljenja. Tu su i profesori univerziteta i jedan akademik, ima stručnjaka raznih profila, naravno tu su i Srbi sa Kosova i Metohije sa severa i južno od Ibra. Pored ovog predloga koji ste vi pomenuli, koji se odnosi na okupaciju, na proglašenje okupacije Kosova i Metohije, taj predlog se mogao čuti i ranije, u stvari više u smislu konstatacije, u smislu i konstatacije da je Kosovo i Metohija praktično okupirano. Čuju se i predlozi, čuli su se i ranije u javnosti o tome da treba poništiti Briselski sporazum zbog njegove štetnosti, kako je objašnjeno, da treba takođe prispitati i poništiti i Ohridski dogovor i francusko-nemački predlog. Šta vi mislite o tome u vezi sa svim tim? Ja mislim da su to dobre ideje, međutim, sadašnja politika Srbije, da Evropa za Srbiju nema alternativu, plašim se da je pogubna po nas i da naša vlast neće smeti da povuče takav jedan drastičan potez. Tako da ovo što sam čuo do sada, veoma, rekao bi, defetistički mi zvuči. Zbog čega? Na šta Pa ja sam osetio da Kosovo sve više prima tu nezavisnost, ali nisam pravnik, sad sam shvatio i zašto. Tako da su ovi ljudi koji su govorili, ovi pravnici, objasnili na plastičan način i kroz pravna pitanja kako to stvarno izgleda. Tako da kad se vratim do ove enklavu, ja ne znam šta da kažem ljudima, da ovo mi uopšte ne liči na dobro kuda ide sada situacija oko Kosova i Metohije. I pogotovo ako Kosovo bude primljeno u Savetu Evrope, to će još dodatno da ojača tu nezavisnost i da Srbija još smanji, iako ima sve manjih uticaja na Kosovu, posle toga će imati još manje. Da, mogli smo čuti, na to ste mislili. Neka od mišljenja su da je praktično Kosovo i Metohija, odnosno takozvano Kosovo, i de facto i de jure priznato, odnosno da je praktično postalo i nezavisno, da je to bilo jedno, kako su rekli, klizeće priznanje Kosova tokom svih ovih prethodnih godina, odnosno decenija. Šta ćete reći Srbima u Orahovcu, šta vi mislite i šta je zapravo njima potrebno, to je drugi deo mog pitanja, na koji način se njima može pomoći u ovoj situaciji? Pa kada pitaju Srbi iz centralne Srbije kako da vam pomognemo, ja uvijek kažem, ajde za početak da smenimo Vučića, jer on vodi izdajničku politiku i za početak bi bilo dobro da na glasanjima glasate protiv njega. Da dođe novi ljudi, jer svako teško vreme ko Srba izrodi novog lidera, jačeg, pa se nadam da bi došao čovjek koji bi mnogo bolje vodio računa o srpskim interesima i na Kosovo i centralnoj Srbiji. Tako da ova vlast vuče neke poteze koji su stvarno na štetu ne samo na Srba na Kosovu, nego i centralne Srbije. Ako ste primetili, padom severa, linija odbrane srpstva se sa Ibra povukla na Kopaonik, a možda i prema Kraljevu. Ako uzmemo da je tamo Sandžak, odnosno da su tamo muslimani, tako da se sad ostane zdravo srpsko tkivo od Kraljeva do Beograda i po meni da se već nazire kontura beogradskog pašaluka. Duše, ja živim u enklavi, pa možda u strahu su velike oči, kada to ja vidim, možda vi to ne vidite, ali ja već primećujem, ako vidim da je siromašan jug, a ovo je Sandžak, sever je pao, sve više se Srbija smanjuje teritorijalno. Da, govori se o tome da nije reč samo o opstanku Kosova i Metohije, nego je pitanje šta će i dalje biti, da će biti i dalje rasparčavanje Srbije, da je to deo neke agende i to smo mogli čuti od strane nekih analitičara u javnosti vrlo često. Šta vi mislite? Pa mislim da je Vučić tim nepotrebnim ustupcima sam navukao naše neprijatelje Zapada, on je tu svoju kooperativnost preterao malo i dao do znanja da Srbija može još da popušta u svojim interesima. Zato ove inicijative koje dolazi sa Zapada je upravo to, upravo rezultat njegove pogrešne politike. On je ih nazivao svojim partnerima, prijateljima, u stvari veoma su antisrpski raspoloženi i dalje vode antisrpsku politiku u svim međunarodnim organizacijama.
Da malo se opet vratimo u sam Orahovac. Kako se Srbi u Orahovcu, rekli ste da ih ima veoma malo, kako se snalaze u ovoj teškoj situaciji kada je reč o tome da praktično dinar više ne funkcioniše na Kosovu i Metohiji, da nema više srpske robe, a i o drugim pitanjima? Pa, veruju ili ne, oni dalje veruju u Vučiću. Zašto oni ne mogu da... Nešto veruju u Vučić, nego veruju u srpstvo. Oni misle da srpstvo ne može da izrodi takvog izdajnika. I zato veruju da nismo još prodati, da postoje neke šanse da opstanemo na Kosovu. A što se tiče tih praktičnog života, stvarno je ovaj dinar pogoršao naše uslove života, pogotovo penzionera i starih ljudi koji nemaju prilike da ide van na teritorije Kosova i Metohije. Mi mlađi pa cirkulišemo, pa možemo da dođemo do bankomata i do portfeljskih štedionica, ali ti Srbi koji žive sami, ima dosta samačkih domaćinstva, oni su trenutno najugroženiji jer ne mogu da dođu do dinara. Tako da kažem, svi ovi potezi samo pogoršavaju naše uslove života i pravo je čudo što i ovoliko Srba ima na Kosovu, obzirom na teško stanje kojim smo izloženi. Kojim još pritiscima su izloženi Srbi u samoj vašoj sredini? Da li je bilo možda hapšenja, pritisaka? Imali smo prilike da čujemo da su bili napadi na kuće u nekim delovima Kosova i Metohije. Mogu reći da trenutno mi smo ostavljeni i da nas više niko ne računa ni Beograd ni Priština. A i za jedne i druge smo nepoželjni. Priština smatra da smo već s nama završili posao, da bi nema nekog kapaciteta da pružimo neki otpor i da ćemo da kroz tog proces tihog iseljavanja da iscurimo sa Kosova. Beograd samo smetamo svojim životima i opstankom dole jer mu stvaramo probleme i da otežavamo izdaju, odnosno taj završen čin da vam prizna Kosovo. Tako da sada živimo među, što kaže, prekršaj i nakovanja među Kurtija i Vučića i pokušavamo da ostanemo. Ali kažem, nije bilo hapšenja zbog toga što ova represalija koja je Priština sprovela na severu, kod nas niko nije uhapšen, zato su smatrali da su s nama završili posao i da nismo više opasni po njihove interese. Ima i dalje sever trno oko i zato su koncentrisani i javnost žiža javnosti je prema severu Kosova. I zato ova hapšenja na severu, mada su oni malo sami krivi, kažem, ovim lošim potezima. Srpska lista je povukla veoma loše poteze, ona je pokušala da amortizuje izdaju Vučića i uspevala kroz razne ucene i zaplašivanja građana, ali sad je izdaja toliko velika da ni oni više ne mogu da je prekriju. Sad sve više uviđaju da smo ostavljeni od strane Beograda. Pomenuli ste koliko Srba živi u Orahovcu, koliko ima Albanaca, koji je to odnos, nacionalni odnos stanovništva? Opština cijela ima oko 50.000 stanovnika, a u samom gradu oko 15 do 20.000, mi smo jedna manjina. Ima susedno selo Velika Hoča i to su dve jedine enklave u opštini Orahovac. Sreću u nesreću što se i Albanci iseljavaju, pa ih ima sve manje u gradu. Tako da u tom njihovom težnji da se domognu zapada, nas su malo zaboravili. I nema nekih u zadnje vreme ozbiljnih incidenata. Uglavnom, zadnje vreme sami Srbima pravi probleme kroz prodaju kuća. A dok Albanci, kažem, žele da se domognu zapada i ustrisani su da seljavaju se čitave porodice i sve ih je manje, mada imaju, to je dobro i loše za nas, dobro je što su se ostavili na miru, ali loše je što se oni tamo brzo bogate, pa tim novcem kupuju srpsku zemlju kad se vrate. I oni uvijek ulažu u svom rodnom mestu. Za razliku od Srba koji se integrišu i zaboravaju na zavišće i domovinu. Kakva je uloga, pomenuli ste Srpsku pravoslavnu crkvu, kakva je uloga Srpske pravoslavne crkve kada je reč o vašoj sredini? Ovde mogli su se čuti i neke primetbe i mogu se čuti u delu javnosti primetbe na to da se crkva ne oglašava kada treba i da ne postupa onako kako Srbi očekuju da im da podršku Srbima na Kosovu i Metohiji. Mi smo nažalost razočarani i uticajem, odnosno ponašanjem Srpske pravoslavne crkve i ono mnogo im prati Vučića, odnosno politiku, državne politike i svoje stave koriguje odnosno na državnu politiku. A crkva bi trebala da bude, da drži zadnje crvene linije. Država i može malo, neko reći da vrda i da u tim međunarodnim pregovorima, ali crkva ne sme. Crkva je trebala da štiti zadnje interese. Međutim, kažem, čini mi se da i crkva prati u svemu politiku države. Kažu da čak ni Tito, ni Milošević nije uspio da kontroliše crkvu u potpunosti, izgleda da je Vučiću pošlo za rukom, da se vladike od njega plaše, da bukvalno jedu iz ruku, što kaže,
i tako da ima uticaj i na sinod i da mi to primećujemo da crkva ne vodi tu politiku koja je nekad imala i takav uticaj koji je nekad davno imala na Kosovu. Koliko ima crkava pravoslavnih u vašem kraju? Kako se sveštenici odnose? Da li te crkve žive? Da li se održavaju liturgije? Jeste, to je što od toga to ide. U Hoči ima 13 crkava, od toga su 8 u ispravnom stanju i 5 crkvišta, ima manastir Zočište u blizini i mi imamo 2 pravoslavne crkve u Orakusu. Svakog vikenda dođe nekad i do 4-5 autobusa iz Beograda, to su ljudi, mladi ljudi, oni obilaze manastire i uvek vrati u naše enklave. To jedino meni daje malo nadu što ima tu mnogo mladih ljudi, školovanih ljudi koji su počeli da poste i kojima Kosovo vidi se da je na srcu i kad dođu jedno uvijek mu se vraćaju. Imam priliku da gledam te autobuse i te mlade ljudi kada dođu da posete enklave, pošto živim tu, par puta sam ja zamoljen da mi ispričam nešto o Rakovcu i ja sam vidio da oni stvarno Kosovo doživljavaju na jedan emotivan način i da će oni sutra biti možda budući političari, biti na nekim funkcijama, možda moći da doprinesu poboljšanju naših uslova života. Ja sam njima rekao, nemojte da imate kompleks, što da ćete biti, to su studenti obično, što da ćete biti na visokim položajima. Ja sam bio predstavnik Srba, pa sam imao kompleks od predstavnika međunarodne zajednice, ja sam mislio da su to neki nadljudi, inteligencija neka sposobni, u stvari ništa bolje nisu od nas, samo nama fali disciplina. Dovoljno je nama Srbima da proučimo dela Vladike Nikolaja i Java Justina, ne moramo da ostalo filozofiju da znamo evropsku da se suprotstavimo tim ljudima. Ja nisam predstavnik Srba bio zato što sam to zaslužio, zato što se posle rata prvo iselila inteligencija sa Kosova. Direktori škola, preduzeća, opštine, oni su prvi napustili enklavu. Ne samo kod nas, nego suda na Kosovu. Onda i u slučaju sam ja bio jedan od predstavnika Srba dole na Kosovu u ono vreme kada je bilo, posle rata kada je bilo najgore. I kao takav neiskusan, ja sam imao jako kompleks kako da se suprotstavim tim ljudima koji dolaze. Oni su prvo iskaljeni na raznim žarištima ratnim po svetu, pa su prva misija bila poslati na Kosovu. Tako da sam imao priliku da razgovaram sa mnogim generalima, sa mnogim predstavnika visokim Evropske unije i ja sam vidio da oni ništa nisu bolji od nas Srba. Samo što, kažem, mi imamo tu nesreću da živimo na Balkanu gdje se susreću mnogi interesi, pa stalno ratujemo i stalno smo u defenzivi. Još jedno od pitanja o kojima se u posljednje vreme malo govori, a traje također od 1999. pa i od ranije, to je pitanje nestalih. Da li iz vašeg kraja ima porodica koje tragaju za nestalima? Znamo, čuli smo i za kuću i za sve te probleme. Da, ja sam imao tu priliku da kao predstavnik Srba posle rata preuzimam te leševe i da sam prvi išao u mrtvačništvo i da mnogo puta sam bio prilikom predaje tela. U našoj opštini ima 80 i nešto ubijenih i kidnapovanih Srba. Od toga 30% i dan današnji nisu pronađeni, pa se njihove porodice sve osnovanije sumnjuju da su završili u takozvanoj žutoj kući. Oni smo sahranili na centralnoj Srbiji, neke u Orakusu, napravili smo im spomenik u Velikoj Hoči u sećanju na njih, ali kažemo 30% njih i dan danas nismo pronašli. Izdali se traga, vodi se kao NN. I kakve su šanse, šta vi mislite, koliko se to 25 godina od rata teško da se budu pronađeni, nažalost. Za njih niko nije odgovarao, kao što znate, tako da... I evo, na kraju našeg razgovora, šta očekujete od ovog skupa koji još uvek traje i šta ćete poručiti, šta ćete reći svojim zemljacima kada se budete vratili u Orahovac? Kakve su perspektive? Kako je vaše lično mišljenje? Šta dalje? Pa vidite, dobro je, ovaj sastanak će da pokaže da ima ljudi koji ne čute oko Kosova. Zato sam i ja došao, da dam svoj doprinos. Iako predstavljam, odnosno dolazim iz male enklave, ali za ovu situaciju nije samo kriva naša vlast, svi su pomalo krivi, svi su za sve krivi. I opozicija, i inteligencija, i crkva. I tako da dobro da se čuje ovaj glas, da neko digne glas i da ponudi neko rješenje. Nažalost, ne mogu ništa pozitivno da kažem dole nešto što bi dao optimizam, jer stvarno je situacija, našli smo se u veoma teškoj situaciji. Mnogo smo okruženi neprijateljima i trenutan odnos snaga u svetu nije nam i dalje u našem interesu naklonjen i
teško će biti da se izvuče, ali što kaže, mi ne smijemo kao Srbi, kao hrišćani da odustajemo, moramo da se borimo do kraja za Kosovo i Metohiju. Da, evo još jedno pitanje, sada ne znam da li Orahovac, odnosno Velika Koča spada da li je planirana kao zajednica u okviru zajednice srpskih opština, što uopšte mislite o tome, o čemu se dosta govori? Ta zajednica više nije ni potrebna, po toga što će, čuli ste, biti formirana, ako bude formirana po zakonima Kosova, a Srbi su nam sa Kosova i onako isurili umeđu vremenu, tako da ovo malo Srba što je ostalo ništa neće da ima, više da ide u prilog Albancima, opet će ako je formiraju dobiti neke ustupke, kao što su ovaj put zbog povraćaja zemljišta Manisuru Dečane, onda dobili da budu primljeni u Savetu Evrope. Mi ne spadamo i da bude formirana znači, opština Orahovac, tako malo broj, nego na severu i još nekoliko opština u Pomoravlju i Štrpce i mi ćemo biti samo možda pridati kao podkancelarija opštini Štrpce, prosto smo najbliža i da favoriramo. Tako da to će da bude, što kaže, možda i zadnji ekser u Mrčakom kovčegu koji se zove nezavisnost Kosova, odnosno nas Srbe. Ništa dobro ne čeka od zajednica, ona nije ni potrebna, samo reč zajednica. Mi smo od naroda postali zajednica na teritoriji svoje države. To samo govori po sebi, kod je vaše stanje. Na kraju našeg razgovora, da li imate možda nešto da dodate što smatrate važnim, a nismo pomenuli do sada? Ne mogu se... Kako se vi lično osjećate u vezi sa svim ovim i vaša porodica? Pa ja sam se trudio da sam bio dole predstavnik da imali su dvoje doprinosi, jedan su mi bili i uzor su mi bili Rakić, Nušić, svi oni konzuli naši koji su tada bili postavljeni u Prištini. Nekada je naša država najpametniji ljudi slala na Kosovo da pomogu Srbima. Sad imamo obrnuto, sad postoje ljudi koji uopšte ne poznaju mentalitet ni Srba ni Albanaca na Kosovu. I vidim po tim izjavama koje daje Kancelarija za Kosovo i Metohiju, kod je pištao, recimo, u kongresu KPU, a nije uopšte, to više niko ne čita, to su jalavi neke izjave koje nikog ne dotiču, ni Albance, ni nas Srbe, ja vidim da ih niko i ne sluša. Ništa konkretno ne kažu. I kažem te, glavni problem je što problemom Kosova se bavi Srbi koji ne poznaju problematiku Kosova i Metohije, nisu nikad živjeli dole i vode politiku iz salona, iz kabineta, koja u mnogom udara sa stanjem stvari na terenu. Evo, ovo je prilika da naši gledalci čuju glas Srba sa Kosova i Metohije. Hvala vam što ste govorili za glas javnosti i srećno pozdravite vašu zemlju. Samo ovo što sam je rekao, verovatno se neće složiti se Srbi u enklavi. Ima mnogo... Enklava je Srbija u malom. Sve ono što se dešava u centralnoj Srbiji, ono se razlikuje i na živo Srba u enklavi. Tako da imate razne opcije i razne struje. Ne slažu se naravno ovo što sam rekao u svoje lično ime, a ne verujem da će ljudi da se slože sa mnom, mnogi. Nažalost, to je i takođe deo naše stvarnosti i te podele. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, za glas javnosti govorio je Dejan Baljošević, član Srpskog nacionalnog veća Kosova i Metohije. Hvala vam na pažnji i doviđenja.